Test, test. Before match? Yeah, ще майцу купи. Хочеш майцу? Да. Why? Because I like. Yeah? Ajde. Nam, s kim Rijeka igra u nedelju? S Hajdukom. Svaka čast. Rezultat? 2-0 za Rijeku. Za koga će unuci navijaju? Rođeni su u Rijeci. Znači, aha, moraju... znači za? Pa za Rijeku. Inače navijam za nogometni klub Rijeku od nekih mojih 12-13 godina. Rezultat. 2-1. Veličina XL, L? L, L, L. L. Evo, može, evo, veličina. Evo, izvod. Popović. Bravo. Ja sam tebi odmah ostavio majicu sad. A za karte ćemo da vidimo. Ja znam. Jebote, ti znaš kako, da čuješ. Daniel, da. Da. Evo, gdje karte dobiš od mene? Ili ti, evo, za nedjelju. Recite nam rezultat, nedjelja. A dva komada moramo zabiti, evo. Pa, tako nekako. Dva komada. Evo, ti koliko što misliš ko će biti? A ja se moram složiti. Moraš se složiti. Jel možeš Stef dati gol? Ja samo nadam da će Pandur dobro braniti, da za ostalo nije. Da, recite nam rezultat, nedelja. Rijeka, Hajduk. 2-0 za Rijeku. 2-0. Za 2-0, evo može majca, a ako bude 2-0, ja i drstam. Ajde, iskreno, mislim da će Rijeka pobijediti. Svaka ta. Evo, za Rijeku. A ne, evo, ja to isto. Za Rijeku i za pobjedu, evo, jedna majca, može? Može, može. Baš dobro vodi Rijeku, izgodan sve, pet, sve, zgodan, pravo, kaži, nije malo premlad za vas, nije. Tu ma prenijet ćemo ovo zgodan i to ćemo prenijeti. Prenesite. A sina će vam u Rijeku dojesti, evo. Evo, može, evo, sina u Rijeku. Može, Rijeku. E, on igraju u subotu. Zašto ne? Cure su mi naručile da im nabavim karte za Karana i to je jedino što znam. Za Karana. Za Karana. Pa nemamo za Karana. Možemo za Hajduk, za Rijeka Hajduk možemo. Prodošte sve za Karana. Da, ništa. Zvaćemo Karana da babči koju kartu. A neki tmuran dan, ono, samo da kiša ne padne, ali... Ovaka dan ako bude u nedelju. Mislim da... Očekuje nas ovako vrijeme, očekuje da... nas dobra utakmica. Dobro, navijači, evo, pozivamo se navijače, naravno, ljude koji vole Rijeku, da nas dođu podržati u jednoj jakoj i vrlo bitnoj utakmici za nas. I nadamo se zajedno da ćemo da slavimo i nebitno od vremena, dođite svi na utakmicu, podržite nas i na kraju svi zajedno da slavimo, da se veselimo i to će biti to. I da pogledamo onaj vatromet na kraju.